odvija se politička jedna groteska. Ti ne možeš da funkcionišeš u demokratskom društvu kao predsednik Republike izabran na izborima i da mi sada prisustujemo maskaradi, pozorištu u kući, gde usamljeni i izolovani predsednik Republike zapravo prima na razgovore samo svoje, kako se zove, neću da upotrebim težak izraz, znači rešio sam čvrsto večeras, da ne koristim teške izraze, dakle, svoje, kako se zove, pa kako bih rekao, saradnike, ko danas dolazi kod predsednika Republike na konsultacije kada niko iz opozicije ne dolazi? Kakve su to konsultacije i kako je to demokratsko društvo? To ničemu i nikamo ne vodi. Na razgovore kod predsednika Republike, koga ćemo videti? Dolaze članovi Vučićeve stranke. Čuli smo da mi nismo glasali ni tu Obradović, ni Obradovićku, ni kako se zove Kokezu, ispo i Slaviša ispo kriv, nego smo glasali gospodina Vučića. Sada ja ne znam u kom kontekstu su danas bili krivci što su živci Slaviša Kokeza i Marija gospođica Obradović. Nisam mogao da verujem svojim očima i ušima to što sam video i to što sam čuo. A samo nisam razumeo u kom kontekstu je opet krivac nesrećni Slaviša Kokeza, jer ne vidim ga da je on učesnik u pregovorima. Možda i Kokeza ima neku stranku, a ja za to umeđu vremenu nisam čuo. Dakle, odvija se farsa, odvija se satira, odvija se Nušić, odvija se Radoje Domanović, odvija se Buster Keaton, predstav, Charlie Chaplin, ja ne znam kako bih nazvao šta se sve ovo odvija. Vučić zaista mora da porazgovara sam sa sobom.